Novi predsednik opštine Bor je Aleksandar Milikić, diplomirani inženjer industrijske informatike i dosadašnji direktor samačkog smeštaja u Boru. Odlučili su većinom glasova odbornici lokalnog parlamenta na 28. sednici. Lokalna samouprava u Boru dobila je novo rukovodstvo nakon što je dosadašnji predsednik opštine Bor Živorad Petrović podneo ostavku, pa su na sednici ponovo birani i zamenik predsednika opštine i članovi opštinskog veća. Takođe, većinom glasova odbornika između 22 i 24 glasa za zamenicu predsednika opštine Bor izabrana je odbornica Jasmina Orlić, a za nove članove opštinskog veća izabrani su Saša Videnović, Saška Milošević, Ljubiša Repeđić, Daniel Aleksić, Dobrica Đurić, Tamara Paunović, Milena Stanojković i Igor Janković. Novo izabrani predsednik opštine Bor Aleksandar Milikić poručio u skupštinskom obraćanju da će se potruditi da u najkraćem mogućem roku sagleda stanje u budžetu i prioritete u delovanju. Evidentno je da, i mnogi su od vas danas rekli da je trenutno teška situacija u opštini Bor, to ne znači da nije da se ne može prevazići. Mi smo danas ovde svi zajedno se složili da treba da idemo dalje i da ćemo opštinu Bor vratiti našim građanima. Šta to znači? To znači da ću ja lično sa svima vama koji želite, možete i hoćete ući u svaku ulicu, ući u svako selo, ući u svaku kuću i razgovarati zajedno sa vama, da li smo bili opozicija ili pozicija, ne zbog toga da bismo pravili političke poene, nego da bismo poboljšali život naših građana. Ja vam neću obećavati ni mojim kolegama iz Srpske napredne stranke, ni vama iz opozicije šta ću raditi, nego ću sesti i krenuti da radim zajedno sa vama. Svaka konstruktivna ideja koja bude postojala, moći će biti realizovana, odnosno bit će realizovana. Ako ona ostavlja iza nas dobro našim građanima i našoj budućnosti. Ne mogu i neću analizirati i pričati konkretno. Znam da to od mene očekujete. Sada, dok ne napravim presek narednih 10 do 15 dana, kako je stanje u javnom sektoru, u opštinskoj upravi, kako je stanje, zaista stanje pravo, i hvala vam na to što ukazujete te problematične stvari. Neću pričati o onome šta i kako, neka se bave istražni organi onim čime treba se bave. Ali moj cilj je zajedno sa vama da vratimo grad građanima, da građani se osjećaju onako kako treba se osjećaju, da budu ponosni na ovaj grad, i kada se kaže na Bor, da se zna da je u Boru urađeno što je urađeno od Vlade Republike Srbije, da je Bor dobio mnogo i da treba mi kao opština isto da uradimo mnogo za naše građane. Osim odbornika Srpske napredne stranke, izbor novog predsednika podržala je koalicija okupljena oko Socijalističke partije Srbije. Opozicija u lokalnom parlamentu kritikovala je uglavnom način na koji je sednica sazvana po hitnom postupku i činjenicu da se predsednik opštine menja nakon 3 godine uz nedostatak obrazloženja. Šef odborničke grupe SNS-a Blagoje Spaskovski obrazložio je hitnost činjenicom da tek počinje puna sezona godišnjih odmora i da je novom opštinskom rukovodstvu, odnosno predsedniku, neophodno bar 15 dana kako bi se prve preduzete mere videle kroz rebalans budžeta koji će uslediti na prvoj narednoj sednici. Tada bi trebalo da se verifikuju mandati 2 nova odbornika, s obzirom na to da su 2 prešli u izvršne organe vlasti.